Dobrodošli u Radio Žetvu, emisiju o plodnoj budućnosti. Ovdje se zemlja sluša, a reč raste. Sa njiva i bašta, iz voćnjaka i plastenika donosimo vam priče o poljoprivredi, staroj mudrosti i novim rešenjima. Uz glasove poljoprivrednika, stručnjaka i vrednih domaćina saznajte kako se seje, bere i živi danas. Ovo je Aleksinac. Ovo je zemlja. Ovo je Radio Žetva. Voditelj emisije Vlasta Cenić. Da, to sam opet ja. I znam, sad me zamišljate sa džakom na leđima. Ali umjesto vreće, ja vama danas na leđa stavljam emisiju. I ne brinite, ova naša radio vreća nije teška, ali je puna reči, priča, istine. Miriše na zemlju, šušti kao kvas u julu. Druga epizoda Radio Žetve. Idemo u Lužane. Poljoprivredno gazdinstvo Srbe Trifunovića iz Lužana je ove godine gajilo pšenicu na 20, ječam na 7, a kukuruz na 30 hektara. Tu je i 15 hektara lucerke, suncokret na 5, a ima i nešto površina pod uljanom repicom. I pored toga, Srba kalkuliše kako da obezbedi dovoljno stočne hrane za farmu krava muzara, a pune su staje i obori sa drugim domaćim životinjama. Ovaj vredan poljoprivrednik je zadovoljan prinosima žitarica. Na većinu parcela imao je prinose ječma između 7 i 8 tona po hektaru, a bilo je njiva, pretežno semenskog ječma, koje su dale i do 10 tona. I pšenica je dobro rodila, to barem nagoveštavaju prve požnjevene parcele. Evo kako ovaj poljoprivrednik procenjuje prinose posajanih žitarica. Ja se nisam nadao ovom kvalitetu i ovoj količini, znajući da je bila velika vrućina, da je pšenica naglo uzrela, da je preplanula. Sitnije zrno jeste, ali je zrno kvalitetno i veoma teško. Hektolička težina je dobra i nije ispod 6 tona nigde, nisam imao prinos pšenice. 7-8 tona garantovno. Srba se ne nervira previše zbog trenutne cene pšenice na tržištu, jer je neće prodavati, već mu glavobolju zadaju vremenske neprilike i kukuruz. On je sa porodicom godinama ulagao u skladišne kapacitete, tako da su žitarice ispod krova. Njegova je poslovna filozofija: ako moraš da izađeš na tržište, da prodaš u momentu, svako će da te ucenjuje. Ovako prodaje kada mu odgovara i kada je najbolja cena. Evo kako to objašnjava naš sagovornik. Sva moja roba ide u silose. Skladišti se tu. Ne znam šta će, mi smo sad žnjemo, a da li će nešto da beremo, to je pitanje. I najverovatnije neće ništa da beremo. Znači sve ide ovde, na gazdinstvu nema šta će koji da me ucenjuje da mi nudi neke cene. Ako treba, ranit ću stoku sa tim. Ako bude viškova, ići će na tržište, ja ću da biram kupca, a ne sad da mora da dajem. Srba je, kao i druge njegove kolege, uradio sve što je do njega kada je u pitanju kvalitetna setva kukuruza, ali ništa nije mogao kada su u pitanju prilike na nebu, koje je, uz neuobičajeno visoke temperature, danima vedro, bez oblaka i kiše. Da, nema, kukuruzi su uočeni, Vidovdan je prošlo, mi znamo da svake godine za Vidovdan kukuruz već počinje oplodnju, metličenje počinje, što bi naš narod rekao resa, ali ove godine to teško, da će biti oplodnje, da će biti zametanja klipova i to ne raduje. Ja ću da gledam da odradim silažu maksimalno koliko mogu, da obezbedim hranu za stoku, kabasti deo i to
a za berbu ne raduje me, ne verujem da će nešto. Tako više za sebe, kaže ovaj poljoprivrednik, nego što se žali. Ako staviš na papir će se razočaraš. Ne smeš to da stavljaš na papir. Da se ne razočaraš. Pa ja sam u godinu 40.000 evra dao za đubre, seme i otrovi. I sad mora bingo, mi zemljoradnici smo kockari, mi mora da platimo tiket, to je bingo, a da li će da ti izvuču kao dobitnika, to se ne zna. Pa ne znam, svako je našao svoj metod kako će da živi. Ja sam se školovao za to, radio celog života to. Ja ne begam od toga, jeste naporan rad, jeste tešak, ne zavisim od nikoga. Država da li će da nešto, da li neće. Evo, marta meseca sam obnovio gazdinstvo i predao za zemlju. Još, kaže, u radu, sve god šta smo mi konkurisali, sve je u radu, nikad se ne završava. Dobro, valjda će da bude. Mi smo ponosni. Rad je prvenstveno, da ti kažem, ulažeš u nešto što će da ti donese dobit. Ja lako ću da kupim televizor, ali meni je traktor potrebni. Jer on može da donese, televizor ne može. Ovo je samo deo priče o našim vrednim poljoprivrednicima koji ne žele ni trud ni novac da bi njihove parcele bile uzorne. Za nas su oni heroji koji zaslužuju veće poštovanje u društvu. Za neke su oni samo ljudi koji loše ulažu svoj novac i bespotrebno traće život. Njima je odgovor: ljubav prema zemlji se nasleđuje, a ne kupuje novcem. Ovo je Radio Žetva. Podjastrebački deo opštine Aleksinac godinama je bio predodređen za voćarstvo i ratarstvo. Savremene tehnologije gajenja biljaka omogućile su da se ova slika pomalo menja u korist povrća. U nekoliko sela poput Radevca, Krušja, Gredetina, Loznaca, Gornje Peščanice organizovana je proizvodnja kornišona za otkup i predstavlja jednu od najperspektivnijih grana povrtarstva, posebno na malim površinama. Poljoprivrednici iz ovih podplaninskih sela pridružili su se kolegama iz moravskog dela opštine, iz Nozrine, Tešice i ostalih naselja. Ima odgajivača i samog Aleksinca. Oni uglavnom proizvode za otkupljivače u Kruševačkom kraju. Još jednom se pokazuje stara boljka da, nakon propadanja nekadašnjeg poljoprivredno-industrijskog kombinata Aleksinac, u našoj opštini nema značajnijih prerađivačkih kapaciteta za voće i povrće. Jedan od voćara koji je počeo sa gajenjem i povrtarske kulture, kornišona, jeste i Milan Manojlović iz Gredetina. Pa po mom mišljenju ljudi su se odlučili zato što imaju zaradu i imaju u jednoj sezoni 2-3 meseca vremenski period gde mogu da zarade neku paru, da radeći neki posao. Konkretno to gajanje kornišona nije neki fizički previše težak posao, zahteva dosta vremena, ali nije fizički težak. Tako da neka više člana porodica može da posadi otprilike, 500 metara ili više kornišona i da ima sasvim finu zaradu tokom celog leta. Znači odmah znate kolika vam je cena i možete da napravite biznis plan, da izračunate koliki su vam troškovi, koliko možete da zaradite i na osnovu toga se i organizujete i radite. Minimalna, mislim da je 130 dinara za prvu klasu i 90 za drugu. To je početna cena, znači može da se desi u toku sezone samo da se poveća u nekom trenutku i tako mislim. To je cena po kojoj se isplati da se radi i na vama je sad da obezbedite da imate što bolji prinos, što bolju proizvodnju.
Miloš Novković iz Gredetina, poznati je vinogradar i van opštine Aleksinac, ali se upustio i u proizvodnju kornišona. Trenutno je u njegovom selu, koje je nekada važilo, kako rekosmo, za prestonicu jagodarstva, više zainteresovano za proizvodnju krastavaca od jagoda. Kako to Novković objašnjava? Ovako što se jagoda tiče, jeste to, tačno, s tim da, eto, ima sad neko novo interesovanje, javljaju se par njih da se to ponovo zasadi. Možda nešto i bude od jagode kod nas ponovo. Što se tiče kornišona, da, to je od pre par godina krenulo, ima možda već 7-8 proizvođača u Gredetinu. Svake godine se doda još poneko. Tu je možda je prednost što je cena zagarantovana unapred, redovna isplata, tako. 140 dinara je prva klasa, 100 dinara druga i 25 treća. Naš sagovornik smatra da ove visoke temperature pogoduju otprilike samo kornišonu. Tako za njih je to idealno. Radio Žetva. Vrelo je, dragi slušalci, vrelo kao kazan za pečenje rakije. I zemlji, i nebu, i čoveku. A trebalo bi pitati kako je životinjama. Dok vi tražite hladovinu ispod nekog drveta u polju ili klimu u kući, krave stoje strpljivo u štali i trpe. U Lužanu, pod tim vrućim krovom neba, jedna žena već 22 godine ustaje pre sunca, a legne kad i posljednje tele. Ona nije samo domaćica, ona je i veterinar, i mlekarka, i mehaničar, i ekonomista, i majka, i sve što treba. I kao što kaže, radi i kad je praznik, i kad je sneg, i kad je vrelo kao sada, i kad je nedelja. Jedino što joj nedostaje je bar jedan slobodan dan u nedelji. Ovo je vrela letnja priča o Jovanki Trifunović, kraljici staje i ponosu svih žena Lužana, pa i šire. Slušajte i pamtite, jer da nije ovakvih žena, ne bi bilo ni mleka, ni doma, ni sela. Koliko imate krave muzara trenutno uopšte grla u staju? Muzdem trenutno 16, a u štali ima 24, a sve ukupno sa bikovi, junice, telci do tako ima 70. Pa to nije baš malo težak posao. Pa jest, radnika nigde. Srba pa i nađe nekoga da vozi traktora. Ja ovde samo oko tog vrućine malo sad su škakljive, jer ne podnose baš krave vrućinu, pa je onda to malo škakljivo, malo i mleko smanji led. Koliko obično u proseku daje jedna krava dnevno? Na godišnjem nivou sam računala, znači nemamo prosek ispod 25. To je dobro? Jeste, izvanredno. I znači ipak ova vrućina na njih utiče, jako ovde nema krov, vazduh ulazi sa više strana. Problem su nekih uveče 1 sat, 2, od recimo pola 5 do 7, tu bude baš neki pritisak, padne i bude vrućina puno u štalu, koliko god da je otvoreno. Znači ti sati po 2 su malo škakljiva. Ima ovo nego džabe, ono vrućine velike napolje, ne može njima to mnogo smeta. Oni recimo zimi je to sve otvoreno, ali zimi oni zimu podnose. Mnogo lakše. Koja je cena mleka i da li se uopšte isplati? Pa trenutno još uvek 62 dinara, pa isplati se na količinu. Sad pričaju da će ga smaknu, ako ga smaknu onda neće da bude dobro. Koliko dnevno mleko dajete samo da uspite? Trenutno, pošto su mi u zasušenju, dosta, a i vrućina utiče, znači kad je vrućina znači smanje, pa trenutno dnevno ima jedno 350 litra. A u normalno zimi? I do 400, ali moramo da smanjimo, znači ne može, za nas dvoje je stvarno puno. Kažete, želite da prodate krave? Bude naporno, da, zato što nema ni slobodan dan, niti odmor, niti imam zimovanje, letovanje, niti bolovanje. Za
Znači ništa, 24 sata si vezan tu. Ali neće niko da se bavi, niko neće kupiti. Neće, pa sad poneko dođe ko čuva kravu, dve, ali mnogo se smanjuje, neće ljudi da rade više, jer sve manje i manje dobit, nema više ko pre što je bilo. Samo smo imali jedno vreme mnogo više, i 111 smo imali ukupno i muzla sam po 30 krave, ali bilo puna kuća, deca su bila tu, bila sam mlađa, sve to išlo sad, jedno se udalo, jedno radilo, starci pomreli, ja i Srba sami, i sad je to malo mnogo posla, samo mi dvojice. Ali ipak vam je žao da odjednom rasturite stado. Pa to jeste, nego i godine gazu i više ne možemo ko što je to bilo, jer nije meni samo stoka, recimo, ja moram sve to da zađem, ja moram hranu da spremim, treba da smenjim koncentrat, kuća isto na mene, sve to spada na mene, ja sad... I kada žene u gradu kaže da im je teško i u kuhinju da rade posle posla, šta vi kažete? Ja kažem da oni ne znaju šta je teško, jer one u grad opet može i da odu na odmor i imaju vikend i ne znam, i bolovanje i sve to, ali ovo je stvarno posao od ujutru, pa bukvalno 24 sata, znači ne možeš da se pomeriš ili se nešto desi, ili se teli, ili se odveže, ili se razboli, ne daj Bože, svašta se može desiti, znači moraš da si tu non stop. Ali bez žene na selu to je propast domaćinstva. Jeste, mislim da. Evo ti moj posao ujutru, kaži ajde, nek bude od 6 ustajem, dok moj muž tamo, jel te, još malo do drema, dok vidi šta će, kako će, ja sam već izašla po muzla, čeka posao u kuću, ručak, večera, doručak, treba da se smelje, trebaš svaku kravu da pogledaš da li je dobro, da li je jela kako treba, da li je sve u redu, tele da li nema proliv, da li se nije razbolelo, sve to trebaš da nadgledaš, znači 4 oči treba da otvoriš, nije samo 2. Da li ima nešto da nisam vas pitao da ste želeli da mi kažete, da poručite nešto? Pa šta ima da poručim, jeste lepo sve na selu, samo kad bi malo više vreme za sebe. Ja bi možda nekad makar jedan slobodan dan u nedelji imala koji nemam. Jedva čekam da nedelja dođe, ta-na-na Milena, da nedelja dođe, da moj dragi u jagode pođe, ta-na-na Milena, u jagode pođe. Ovo je Radio Žetva. I ponese šareno kotarče, ta-na-na Milena, šareno kotarče, u kotarče svileno maramče, ta-na-na Milena, svileno maramče, u maramče sjajno gledalce, ta-na-na Milena, sjajno gledalce, kad se ogleda, nek na me pogleda, ta-na-na Milena, nek na me pogleda. Čašu mleka popio na kraju razgovora Ninoslav Miljković. U našoj narednoj priči smestila se dva čuda. Fotoaparat koji je nekada bio veliko čudo u selu i drugo čudo koje je ubrzo došlo, kombajn. A treće čudo priča o ovim prvim. Mi smo Radio Žetva, a vi? Siniša Stanković Đupunja. Kada i vas, gospodine Siniša, nazvah čudom, mislio sam na godine koje tako lako nosite na leđima, a i dalje vas ne napušta vedar duh. Listamo vaš fotoalbum, skidamo prašinu sa starih slika. Fotografije su crno-bele, neke su mutne, neke žute, ali sve još uvek vrlo žive. Da ti kažem, za mene je fotografija značila mnogo. Ja sam uvek nosio fotoaparat i kad sam čuo ovce. Ajde da nađemo i sliku nekadašnjih ovaca u Gradetinu. Pa da ti kažem, nisam ništa slikao jer ja nisam onda imao film, a sam nosio aparat. Po saborima kad sam išao, onda sam slikao. U Radevce na sabor, u Ribaren, kod crkve, tamo Sveta Petka, tu sam uvek slikao. Ja sam prvi noćno snimanje pravio, noću sam slikao.
Ja sam pozajmio blicu s fotoboška. Kako se osjećate dok u glavi listate taj album slika svog zavičaja i svog detinjstva? Sad nemaš s kim da razgovaraš. Nemaš ljude da nađeš, svi su negdje zauzeti. I svi na telefonu. Kad god nađeš nekog u Etinom, prvo kad sednemo, odmah vadi telefon pa ga ostavljaš ispred sebe. Ali moramo priznati da i mi ovaj razgovor snimamo telefonom za emisiju Radio Žetva, pa bi bilo lepo da među slikama spomenarkama vidimo i one slike sa nekadašnje žetve u Gredetinu. Bilo je mnogo druženja i mnogo pomaganja, da nije bilo ko sada, nema ko da ti pomogne ništa, pre su trčali da ti pomogu kad su bile vrše, pa sečenje uža, pa bacanje na dreš, pa pleva, pa slama, pa na primjer mi ovdje u ovom kraju kad smo vršili, zavisi gde počne, ako počne od uzdo, od Brankov, Crnkis, Borisov i svi idu i Čičo Živković, Čemilavi preko reke, svi idu da vršemo i sve to ide iz guvna u guvno, sve tako. Naprimjer, ako mi vršimo tamo, ovdje se sprema ručak, kad dođe ovdje kod nas, onda tamo oni još spremaju i kad se završe sve te stvari, onda se pokupimo i svi jedemo. Druženje je bilo to kad se kopa kukuzu, kad se žanje, to sve išlo puno ljudi, pa onda kad si u vrućine, onda se želo preko noći, mesečina, svi idemo tamo spavamo, kad izađe mesec, oni žanju, ja i sestra pravimo užad i snopove da se veže i tako, sve to. Pa kad je počela ovo đubre veštačko i otac uzme jedan žak, to đubreta prvi put da se proba i u mlake 20 ari, poseje pšenicu i mi smo iz te njive 2000 kila nabršili, iz 20 ari. To je čudo bilo to. Sad više nema ni te pšenice i pored đubreta, onda je posna zemlja, đubre novo, sve to, a sad je zemlja prezasićena svim i svačim. Ne, nismo prezasićeni sećanjima, prijaju nam i očima i srcu. Dok gledamo stare fotografije sa deda Sinišom, nije važno koliko su slike jasne, nego koliko je u njima života. I sećanja, i zrna, i znoja, i smeha, jer sve je to žetva. Jedna velika žetva i u albumu i u duši. Sliku tvoju ljubim, šapćem tvoje ime, vetar nosi reči, ne zaboravi me. Sliku tvoju ljubim, šapćem tvoje ime, vetar nosi reči, ne zaboravi me. Gospodin Siniša Stanković iz Gredetina pričao nam je o prošlosti. A naša sledeća gošća, Brankica Miladinović iz Soko Banje, pričat će nam o budućnosti, o tome kako mladi gledaju na naša polja i prirodu, kakve ideje imaju, kako i oni mogu uticati na razvoj preduzetništva, ali oslanjajući se na tradiciju i unoseći neke moderne ideje. Sve je krenulo posle mog povratka iz Arilja. Išla sam na sezonski rad u Arilju, brala sam maline i
to je bilo jedno prelepo iskustvo za mene. Kada sam se vratila, poželjela sam da produžim taj osjećaj i povezanosti sa prirodom i sam taj čin branja i dodira sa plodovima, sa prirodom. I onda sam došla na ideju da ovde zakupim plantažu kupina. Brankica je inspirisana prirodom i planinom Rtalj pokrenula mali, sada već porodični brend, simbolično nazvan Tajna rcnja. Upravo na obroncima ove planine bere plodove od kojih nastaju zanimljivi i neobični proizvodi, slatko od belih rada, liker od suvih šljiva i ljubičica i rakija sa šljokicama. Pa, ako ste radoznali, ostanite sa nama. Ovaj moj deo, cvetni, najviše se slaže sa mnom, to su cvetna slatka, slatko od ljubičice, slatko od bagrema i slatko od belih rada. Ja volim sve što je nesvakidašnje, sve što je novo, ovo tradicionalno prepustimo starijima. U našem selu imamo pčelinjak, tako da imamo tu vrmaški med. Imamo ovako neke dečije varijante pčelice, koje su eto deci zanimljive. Imamo klasika livački med, bagremov med, med od maslačka. Med od maslačka je pravljeni med, znači pravi se po istom principu kao slatko, samo što se na kraju odvade cvetovi maslačka. On je veoma lekovit, dobar je za disajne puteve, dobar je za imunitet. Kada su rakije u pitanju, odnedavno smo izbacili žensku liniju rakija. To su rakije sa jestivim šljokicama. Šljokice koje su baš namenjene za pića. Znači šljokice ne menjaju ukus rakije, ali daju eto jednu punoću izgleda i estetski su veoma poželjne kada su pokloni u pitanju. Imamo tako veće flašice i imamo one džepne varijante koje su zgodne za svaku žensku torbicu, za džep od jakne i onako, mislim, vrlo su pogodne za poneti. Imamo žensku roze malinu, imamo kupinu sa šljokicama duginih boja i imamo zlatnu dunju. Zlatna dunja je ovako sa zlatnim šljokicama. Nisu previše upadljive, nisu previše napadne, baš onako elegantno i svedeno. Tu je naravno i muška linija rakija. Malo su veće pljoske, ali taman onako za muški džep, a i muškarci imaju veće gutlje, pa ide da za njih ide i veća pljoska. Tu je i rakija od suvih šljiva. Nešto vrlo nesvakidašnje, što sigurno niste probali, nije u pitanju znači, dodatak suvih šljiva, već destilat suvih šljiva. Znači, suve šljive i od suvih šljiva je pečena rakija. Ona ima veoma poseban i ukus i miris, slatkasta je, tako da je pravi izbor za poklon. Ovo je Radio Žetva. Pa lepo je slušati ovu vašu, našu emisiju. Ja volim radio. Ne znam šta bih radio da nemam radio. Uz njega spavam i budim se. Nego ja sam došao sa jednim pitanjem. Samo izvolite, deda Branislave, taman imamo još malo vremena do kraja emisije. Za vredne poljoprivrednike uvek mora biti vremena. Kako je moguće da je moj paradajz rastao 3 puta brže nego inače, a ja ga nisam ni prskao ni zalivao? U pravu ste, pa bez vode nema ni roda. I ja se pitam, paradajz sam posadio ispod jedne stare dunje, nisam mu prilazio 2 meseca, a kad sam došao, ima šta da vidim, paradajz veći nego ikad i još onako jarko crven, zdrav kao dren. Možda je tlo bilo bogato mineralima ili je možda pod zemljom ostao neki đubrivni sloj. Ma ne, nego su se ispod dunje gnezdile pčele i sad ja mislim možda je sve u njima.
Jel to može biti tačno? Može, deda Branislave. Pčele su najbolji oprašivači, a prirodna simbioza biljaka i insekata je osnova zdrave proizvodnje. Umjesto da samo razmišljamo o hemiji, bolje da naučimo kako priroda već sama radi u našu korist. Znači, ja sam naučnik, koji je slučajno otkrio naučnu formulu za savršen paradajz. Slušali ste, a možda i niste, emisiju Radio Žetva. Ako jeste, svaka vam čast, evo ruke, a ako niste, pa gde ste bili, gde ste dan gubili? Ajde, čujemo se za 7 dana. Nemojte da zaboravite, znate da ovde seme ne čeka dugo. Život nema reprizu, a naša emisija je ima u 17 sati danas. Produkcija Centar za regionalni razvoj Dars Aleksinac. Odgovorno lice Mića Milojević. Urednik Ninoslav Miljković. Autori i scenaristi Vlasta Cenić i Ninoslav Miljković. Naratori Jelena Jovanović i Vlasta Cenić. Tehnička realizacija Milan Vlajić, Stepan Živković, Kristijan Đorđević i Vlasta Cenić. Lektor Dijana Borojević. Ovaj projekat je sufinansiran iz budžeta Republike Srbije, Ministarstva informisanja i telekomunikacija. Stavovi izneti u podržanom medijskom projektu nužno ne izražavaju stavove organa koji je dodelio sredstva.